Dobro večer. Dobro večer. Ja sad vas da pitam, obrazovana ste osoba, politički, bavite se politikom, to nije sporno, kako da dovedemo tajkune na vlast? To ne dolazi u obzir. Što? Nije to naša želja. Što? Nismo to mi. Mi to ne možemo. Ali to striča reka. To ne može. To nije normalno. Ali nema potrebe se raspravljamo oko toga. Ne može dobro da zvuči ovo što ću sada reći. Ne može lepo da zvuči, jednostavno, ali crko da Bog da. Dakle, šta da vam kažem posle toga? Šta tu ima se komentariše? Ja moram sad nešto i da uradim, moram nešto da kažem. Moram da kažem nešto što ima smisla. Ja mogu svaku gadost, laž, podlost da kažem i uradim, baš me briga. Ne zanima me šta vi mislite o tome, meni je samo cilj da povredim svog političkog protivnika. Da ne vređamo nikog. Pa smo mi to radili. Ajde da ako treba već nešto, ajde da razgovaramo. Nemoj da razgovaramo jezikom sile. Znate koliko je kupljeno raketa za migove? Koliko je to koštalo? Šta svi pita? Šta se pravi pamet? Koliko je to koštalo? To mora mnogo da se plati, to je jednostavno jako skupo. Žao mi je što nema guma, nema goriva. Plate za pilote male. Nema opreme njihove, nema i ličnu opremu. Istekli resursi. A danas imate 14 migova. Koliko je to koštalo? Preskupi su. Jednostavno, ne isplati se. Pogledajte šta se dešava u čitavom svetu. To jednostavno do sada nikada nije bilo. Hoćemo da se to nama desi. Mi smo stabilna zemlja. Mi smo mirna zemlja. Kao Sjedinjene države, kao Velika Britanija, kao Francuska, kao Crna Gora. Mi imamo mir. Znate, država se promenila. Sve se promenilo. Mi se ne menjamo. Nismo se promenili tada. Mi to ne radimo. Nećemo se promeniti ni sada. Mi ne menjamo strane. Čvrsto podržavamo politiku predsjednika Vučića. To je naš saborac. Pokret socijalista je lojalan partner Srpske napredne stranke i oni su naši saborci. Samo da bismo bili na vlasti. A oni? Oni znaju da to više ne ide u njihovu korist. Neće da pregovaraju. Tukli su nas, premlaćivali, otpuštali, zatvarali. Ne možemo to da jednostavno da prebolimo ni da prihvatimo. Pa nije tako. To nam jako smeta. To je legitimno i treba i to je zdravo. To tako neće ići. Pa baš nas briga. Da gledamo u budućnost. Pa mi gledamo u budućnost. A što se vi vraćate u prošlost? Kako vi mislite da gledamo u budućnost zajedno kada nije to ni lako ni jednostavno, naravno. Da mi nabrojite 3 ili 4 ministra naše vlade ne biste uspeli. Malo ko bi uspeo. Jedna od najpodlijih stvari koje je urađeno jeste što ste prestali da brinete o ljudima. Imaš platu i to je to. Što bi ja brinuo o tebi? Šta me briga za tvoju porodicu? Šta me briga da li se rešio stambeno pitanje? To su nečiji drugovi, to su nečiji prijatelji. Baš vas briga. Ne možete to raditi Srbija. Ne zanimate nas, ali ni malo nas ne zanimate. Predsjednik Vučić je kao naš vrhovni komandant izdao 2 naređenja. Jedno je da objasnite poreklo sveta, a drugo da padne nekom cigla na glavu i to je sve otprilike. Dakle, završite te stvari. Pa to je vaša stvar. Poreklo sveta. Pa to nijedno Srbija nije palo na pamet. Predsjednik Vučić je insistirao na tome. Ne znamo poreklo sveta. Pa kako je došlo do otkrovenja. Dakle, o čemu mi uopšte pričamo? Mi pokušavamo da objasnimo poreklo sveta, otkrovenja. Čime se mi to bavimo? Ovo sad kad govorimo zaista toliko apsurdno da možemo da se smejemo. O čemu se tu priča zapravo? To je teško razumjeti. Hvala vam. Hvala vam.